Dobar dan, dobro nam došli. Među nama smo i ovog četvrtka na Novoj. Moja gošća u prvom delu emisije bit će moja koleginica Jelena Obućina, a ovo su nam najvažnije teme za ovaj dan. Još jedan voz sa opasnim tovarom iskočio je iz šina, ovoga puta kod Zaječara, srećom bez izlivanja kiseline. Renovirana je pruga do Knjaževca, sa betonskim pragovima i sve, a od Ozgo do Zaječara su matene krpljena pruga. U Pirotu počinje uklanjanje cisterne sa amonijakom. Počelo je izvlačenje cisterni, oni koje nisu havarisane, odnosno koje su ostale na pruzi. Počelo je uklanjanje barikada na severu Kosova. Prebacivanje ovog problema u neki drugi format je definitivno pozitivna stvar, posebno zato što moramo da napomenemo da međunarodna zajednica posebno nije blagonaklono gledala na same barikade. Vojsci Srbije ukinuto stanje povišene borbene gotovosti. U temi danas analiziramo da li će u sledećoj godini Otvoreni Balkan i Berlinski proces biti spojeni u jedan veliki projekat. Govorimo i o srpskom paradoksu, pileći file skuplji od svinjskog buta. Beogradske vlasti školarce Karleušom i Ivom Štrljić častile za novu godinu. Branko Gašić i Marijana Zlopaša pomoći će nam ovde uživo da u poslednji čas okitimo stan. I da krenemo. Novo iskakanje voza sa opasnim teretom na srpskim prugama posle železničke nesreće kod Pirota prošle noći na domak Zaječara iz šina je iskočila cisterna natovarena fosfornom kiselinom. Do izlivanja kiseline na sreću nije došlo. I u ovom slučaju postavlja se pitanje u kojoj meri je pruga od Zaječara do Knjaževca zaista rekonstruisana. Pamtim da su pre 15 godina možda jače ovde ispali teretni vagoni, nisu cisterne, geoci, ali to posle toga je sanirano i tad je brzina bila ovde 60. Danas na deonici od Zaječara do Knjaževca vozovi saobraćaju brzinom od jedva 30 km na čas. A nakon 2,5 godine rekonstrukcije pruge do Niša, građani tvrde da nije urađeno skoro ništa. Renovirana je pruga do Knjaževca, sa betonskim pragovima i sve, a od Ozgo do Zaječara su matene krpljena pruga. Šta to znači krpljene? Su rađeni samo mostovi ili? Zamenjeni su pragovi, umjesto da se menjaju svaki, oni su svaki peti, deseti koji su mislili oni da baš, a ovi drugi su u takvom stanju. Uopšte pruga nije rekonstruisana. Je li bilo radnika ovih prethodnih godina ovde? Ma bilo je i dođu i prođu samo ovim mašinama i ništa više. A pragovi su menjani ili menjano? Nešto menjano nije sve. Uzrok još uvek ne znamo, znači postupak je u toku. I zaista, na mestu gde je noćas i šina iskliznula jedna od 12 cisterni vagona koji se iz Prahova kretao ka Nišu, svi pragovi bili su zastarili, obnovljeni još davne 62. godine prošlog veka. Rekonstrukcija pruge od Zaječara do Niša trajala je do kraja 2021. a tadašnji ministar izjavio je da je problema i tekako bilo. Bilo je tu nekih problema u projektu. Mi smo završili dosta solidno deo od Knjaževca do Niša. Imali smo pritisak robnog transporta, ali kao što znate, transport robe železnicom je najjeftiniji, tu se nama nadovezuje i Luka Prahovo. Imali smo veliki pritisak da to otvorimo pre nego što ga pustimo za putnički saobraćaj. Da li smo mi pogrešili time, o tome možemo da debatujemo, ali da nismo to uradili, ugrozili bismo veliki broj radnih mesta.
povodom ove današnje nezgode u kojoj na svu sreću niko nije povređen, kratkim saopštenjem oglasio se i PR menadžer infrastruktura Železnica Srbije. Cisterna se nije prevrnula i iz nje nema nikakvih curenja ili isparavanja. Stručne službe infrastrukture Železnice Srbije su na terenu i rade na otklanjanju posledica ovog iskliznuća. Na železničkoj pruzi koja vodi od Prahova do Niša prema ostatku Srbije, teretni vozovi gotovo svakodnevno saobraćaju u intervalu od 19 sati uveče do 7 sati ujutru. Ono što je problem jeste da se pored fosforne i sumporne kiseline tuda prevozi i amonijak, a kao što ste iz priloženog mogli da vidite, pruga do kraja nije rekonstruisana. Razlozi nezgode za sada nisu poznati, a o svemu će se infrastrukture Železnice Srbije javnost obavestiti naknadno. Katarina Glubović, Televizija Nova. 4 dana posle iskakanja voza kod Pirota počelo je izvlačenje vagona sa amonijakom koji se nalaze na pruzi. U prvoj fazi će biti izvučeno 16 vagona koji su ostali na šinama, dok će prevrnuti biti izvučeni najverovatnije u subotu. Iako amonijak iz oštećene cisterne nije curio direktno u Nišavu, on je stigao i do Niša. Odlukom Gradskog štaba za vanredne situacije Niša, do daljeg je zabranjen ribolov u gradu i okolini, kao i korišćenje bunara u neposrednoj blizini reke. 10:05. Jutros rano počelo je izvlačenje cisterni. Oni koji nisu havarisane, odnosno koje su ostale na pruzi. Ova faza izmeštanja nije kritična. Kada budu izmeštani prevrnuti vagoni, najverovatnije će biti naložena evakuacija ljudi iz obližnjeg Sopotskog Hana i sela Staničenje. Po nezvaničnim informacijama, moguće je da će se to dogoditi u subotu. I dok Piroćanci u fazama rešavaju problem, u Nišu merenja pokazuju povećane koncentracije amonijaka u Nišavi. Kako se dogodilo da povećanih koncentracija nema u Pirotu i okolini, a ima u Nišu? Hemičari kažu da se neposredno nakon nesreće amonijak sjedinio sa vodom u vazduhu i stvorio gustu maglu, a potom došao u kontakt sa rečnom vodom. Kako je to izlivanje amonijaka trajalo nekoliko dana, tako je i određena količina amonijaka konstantno rastvarana u vodi reke Nišave, koja je svojim tokom taj rastvoreni amonijak nosila nizvodno i logično je bilo očekivati da će koncentracija rastvorenog amonijaka nizvodno biti veća od one u neposrednoj okolini mesta udesa. Iako je Institut za javno zdravlje Niš upozorio na povećanu koncentraciju amonijaka u rečnoj vodi, a štab za vanredne situacije zabranio rekreaciju i ribolov u Nišavi, većina ribolovaca koje smo zatekli u selu Prosek za to upozorenje nije čula. I da je iscurilo, koliko čujemo, oni pričaju, nije ni iscurilo u vodu, nego je vam, kod mosta ono. Ali od juče je zabrana ribolova. To nisam čuo. Nisam čuo ništa. Pričalo se samo gore za gde je iskliznulo. Sad znam, zahvaljujući vam. Mada sam ja ribolovac, ali čuo sam preko sredstva informisanja i nisam hteo da izlazim. A ste rekli nekom ko nije bio obavešten? Rekao sam na nekoliko kolege. Telefonom sam javio. Biolog Đurađ Milošević sa Prirodno-matematičkog fakulteta u Nišu povišene vrednosti amonijaka u Nišavi ne povezuje sa nesrećom u Pirotu. Jasno obim informaciju da je na jednoj stanici oko Proseka, čini mi se, detektovana povećana količina amonijaka. Inače, u rekama u Srbiji to nije retkost. Pre svega jer mi nemamo izgrađenu mrežu stanica za prečišćavanje otpadnih voda, a to je trenutno u procesu kao jedan od ciljeva one zelene agende u procesu pridruživanja Evropskoj uniji. Dakle, i mi smo nailazili na slične koncentracije, to jesu koncentracije iznad dozvoljenih, ali nikako nisu opasne, već samo indikuju organsko zagađenje u vodi sa kojim se živi svet u Nišavi nosi na neki način. Nešto slično se desilo u jednoj fabrici u Trsteniku gde se izlilo samo 300 kg, ovde pričamo o količini od 20 tona. Dakle, nakon izlivanja imali smo momentalno pomor riba i značajne promene fizičko-hemijskih parametara u reci.
Niški vodovod je odmah nakon nesreće isključio snabdevanje vodom iz Nišave, tako da građani od nedelje piju vodu sa izvorišta. Gradske vlasti tvrde da je voda sa česme ispravna za piće. Ipak, zabrana ribarenja na Nišavi ostaje do daljeg. Praktično je taj talas prošao. Prošao je prekjuče i juče, ovaj je prošao kroz naš grad. Olivera Saše Kradulović, Niš, Televizija Nova. 20. dan barikada na severu Kosova, jedan je od poslednjih. Srpska strana je počela sa uklanjanjem teških vozila sa putevima posle puštanja na slobodu jednog od uhapšenih bivših srpskih policajaca uz garancije međunarodne zajednice. U međuvremenu je i Vojska Srbije spustila nivo borbene gotovosti. Prve barikade uklonjene, od one na Merdaru pa zatim dve u Zubinom potoku u mestima Varage i Zubodolina. Ne ide sve brzo i lako. Na jednoj od barikada zapaljena dva kamiona. Pretrano karakterisati ovo kao pobedu ili kao poraz, ali mislim da je ovo jedan pozitivan korak. Same barikade i atmosfera i nepostojanje bilo kakve komunikacije, odnosno zaoštravanje odnosa između zvanične Prištine i lokalnog stanovništva je definitivno vodila u pravcu konflikta. Tako da definitivno da su barikade ostale, postoji velika verovatnoća da bi došlo do nekog incidenta. Bivši policajac Dejan Pantić, zbog koga su barikade podignute, stigao je kući. I mislim da je ovo za nas jedno veliko olakšanje u takvoj situaciji gde nismo znali gde je čovjek ni kako je, da je došao kući, nije rešena situacija, on je još u kućnom pritvoru, ali za nas jedna korak na konačnoj pobedi što je on došao uopšte kući. Odluka o uklanjanju barikada doneta je posle sastanka predsjednika države i predstavnika Srba sa severa. On je uglavnom pričao u TV prenosu, oni su slušali. Čuli da je srpska strana dobila garancije da ljudi sa barikada neće biti procesuirani. Zbog toga predsjednik proglasio simboličnu pobedu. Jedna porodica srećnija, naša mala taktička pobeda. Mala, ne velika. Ali se broji ono na kraju. Vodimo mi 3-1 i protiv Kameruna pa sve uprskamo. Ajde da budemo strpljivi, da budemo trpeljivi, da budemo i pametni i snažni. Jedan problem je bar za neko vreme stavljen ad acta, ali svesni kosovski Srbi da bi uskoro nešto drugo moglo da dovede do tenzija, kao što su tokom leta bile registarske tablice, pa se neki protivili sklanjanju barikada. Ako mi sklonimo ove barikade, znači lovit će nas kao zeče. Šta mi dobijamo? Ostanete na barikadama sutra, šta ćemo da objasnimo onima sa kojima smo pregovarali, šta to nisu ispunjene od naših zahteva. Skoro pa sve. Ako krenu, ne da love kao zečeve, nego uhvate jednog od nas ili dvojicu kao zečeve, nema više zečeva. I zečevi postaju vukovi. I to je kraj svake priče. Prvobitni zahtevi Srba tek su delimično ispunjeni. Pušten je jedan od uhapšenih policajaca. Nisu povučene specijalne kosovske jedinice sa severa, a nije poznato ni koja je sudbina spiskova Srba koji su, kako je Priština tvrdila, organizovali barikade. Gledali smo isti igrokaz. U stvari, zovu ga odbrana Kosova, ja ga zovem borba za održavanje Vučića na vlasti. I čitava ova vežba, da tako kažem, je pogrešno odigrana od početka do kraja. Iz Prištine za sada upadljivo ćutanje. Oglasio se šef kabineta predsjednice Kosova, da kaže da je uklanjanje barikada bilo neizbežno i da je propala strategija predsjednika Srbije da barikadama dođe do eskalacije sukoba. Žana Bulajić, Televizija Nova. Naša prva današnja gošća, moja koleginica, osoba koju uglavnom gledate odmah posle naše emisije u Dnevniku, Jelena Obućina, urednica i voditeljka Dnevnika Nove. Dobro mi došla i hvala ti puno što si hvala došla. Hvala lepo na poziv. Pa evo, Kosovo i sve ovo što se dešavalo na našim prugama u prethodnih nekoliko dana kao dve udarne teme koje su nam još uvek udarne, ali pošto sam sada čula nešto što mislim da je zanimljivo za nas dve u smislu informisanosti ljudi, čuli smo ispovest čoveka koji kaže ja ne znam da je zabranjen ribolov u Nišavi, ne znam da je zabranjeno korišćenje bunara, pa onda jedan kaže ja sam čuo pa javljam svojim kolegama. Mislim da nam se lepo nadovezuje na sve ono kako se to sve radilo pre 3 večeri ili 4 večeri kada je došlo do iskakanja voza u Pirotu i koliko su ljudi u stvari imali priliku da budu obavešteni o svemu. Pa oni nisu imali priliku. Počeš i od tih ljudi u Pirotu
koji nisu obavešteni jer se nisu oglasile sirene za uzbunu. Sad, to je vrlo interesantno kako je to obrazloženo. Prvo je rečeno, pa nismo bili sigurni da li one uopšte rade, a onda su ih se doučili do sutradan, pa su se ispravili, pa su rekli, pa nismo bili sigurni kako će građani da reaguju, da ne pohrle slučajno oni sad napolje, a u stvari cilj je da ih zadržimo kod kuće. Koliko sam ja shvatila od lokalnih novinara, oni tamo imaju dve lokalne televizijske stanice, ali da pretpostavimo da one ne postoje, Radio Televizije Srbije bi morala biti ta koja izveštava tako da svaki taj stanovnik tamo je čuo šta se dešava, pošto nemaju svi Novu S ili N1, mada u Pirotu postoje, mi smo imali u anketama ljudi koji su rekli da su tu čuli upozorenje, mi smo time počeli dnevnik, zapravo samo smo bili osnovnu informaciju, ali smo shvatili ozbiljnost. Znači, kako da kažem, mene to ne čudi s obzirom da se u danu kada imate taj akcident, kada imate 60 ljudi u bolnici, na nacionalnim televizijama se specijalke pokreću zbog nepostojećeg napada na Srbe sa barikada. Prva stvar koju je neko komentarisao i prva stvar koju je dobar deo ljudi pomislio je aha, ovo sad rade namerno da zataškaju Pirot. Ja nisam sigurna da je to. Mislim da je za Kosovo postojao prethodni plan, da je to sve išlo po planu i uigrano. A Pirot je smetao Kosovo, jel? Pirot je smetao, tako je. I sad nije, evo, kako sad to se desilo, pa eto, nešto ćemo već ustanoviti, ispeglat ćemo, uradit ćemo nešto. Pa smo mi onda vrlo brzo čuli od premijerke da su reagovali i dobro i na vreme. Onda smo videli i ponašanje ministarke koja se pojavila sa dva dana zakašnjenja. To sam htjela da te pitam, je li imaš utisak da je to ponašanje koje je zaista pa skandalozno za osobu koja je ministarka u vladi Srbije, da je to prokomentarisano uopšte u našoj javnosti na adekvatan način? Ili se svi prave da onakvo ponašanje, onakav način odgovora i ona vrsta neinformisanosti se nije desila uopšte? Pa vlast će se normalno praviti da se nije desila, eventualno će neka koleginica Irene Vujović da joj pruži podršku, buniće se ovaj neki svet na društvenim mrežama i to će tako da se završi. A zapravo je nesreća da ljudi trpe takvo ponašanje iz sledećih razloga. Čak i ukoliko vam novinar postavi pitanje za koje vi nemate odgovor, potpuno je normalno i korektno da kažete izvinite, ja sad trenutno ne raspolažem tom informacijom ili ne znam, odmah ćemo kontaktirati službe, dobit ćete odgovor u roku nebitno nekog vremena, pristojnog, pola sata, sat, dva, sve jedno. Ali to batica ponašanje, ja ne znam kako to drugačije je da predstavim. Ljudi su pravili mimove i šalili se da je to kao ona replika iz filma Jan Abodon, Čorba i tako. Dizelašica iz 90-ih, to je jedno od... Dizelašica, ja nisam ništa drugo ni očekivala. Mi smo za ozbiljnije, skandaloznije stvari imali zaštitu svrha države, pa smo imali one čuvene rečenice ne dam ovog i ne dam onog, neće Ireni ništa da se desi jer je vikala na starijeg novinara iz Pirota, istog onog čoveka koji je, da podsjetimo, 15 sati nakon akcidenta naleteo i snimio mrtvog čoveka. Nijedna služba nije stigla pre njega na lice mesta. Pa to je skandal. A on je došao tu bez bilo kakve zaštite i nije bilo nikoga ni da mu kaže nemojte da idete tamo, nemojte da idete tamo, rizično je. Tako je, ali hoću da kažem, skandal je da se to dogodi i da to tako prođe, eto ništa. I mi sutradan čujemo, pa sve je u redu, mi smo na vreme reagovali, a to što su pruge loše, pa... Pruge su loše, pa ne možemo mi sve da stignemo da popravimo. Evo, čuli smo i sada takođe sa lica mesta čoveka koji kaže ova rekonstruisana pruga, ovaj poslednji incident koji se desio, na svu sreću nije bilo curenje i da se nadamo da neće biti ozbiljnih posledica po ljude i po okolinu, kaže zamenjen je svaki peti ili deseti prag, uopšte nije pruga rekonstruisana kako bi to trebalo da bude urađeno. Dobro, ajde da se vratimo mi svemu onome što se dešava na severu Kosova. Evo, 20. je dan, kažu lagano su počele da se uklanjaju barikade, a tebe želim da pitam, ko je pobednik u svemu ovome? Pa ja, pobednika nema, ja bih to prvo rekla. Srbija to svakako nije. Dakle, ljudi su prvo napustili institucije u kojima su radili, u koje su integrisani briselskim sporazumom, sa tom pričom, aha, šta oni imaju više tamo da rade, nema zajednice srpskih opština.
Onda je došlo do tog hapšenja, onda su podigli barikade, da su tu mrzli 20 dana, onda su se na kraju povukli. Ako se sećaš, pre recimo 10-ak dana, sad ja ne mogu tačno se setim datuma, Gabriel Escobar rekao je barikade će ukloniti oni koji su postavili. I evo danas vidimo da se to, da se to i događa. Kurti sigurno nije zadovoljan raspletom situacije. On sada sumnja u to ko je mogao da pusti, ali takođe verujem da ni to nije moglo bez njegovog znanja da se uradi, da se ovaj optuženi bivši policajac pusti u kućni pritvor. Ali nisam sigurna da se može proglasiti bilo kakva pobeda ako se zna da sve zapravo ostaje isto. Samo se odlaže ono što je neminovno. I ono što ja mislim jeste da ljudima treba reći, možda ili im češće pokazivati evo rezultati istraživanja javnog mnjenja. Demostat je skoro radio to istraživanje u Beogradu, koje je poražavajuće po više osnova. Prvi osnov je da su toliko teško uradili istraživanje kao 90-ih godina i sami su to rekli, jer ljudi ne smeju da govore ili ne žele da govore ili nemaju poverenja u to ko ih pita. Znači, strah. Ne znaju koga šalje, što on sad hoće, šta. I kaže, toliko su često govorili, to je moje lično pravo. Ti ljudi kažu 37%. Kosovo je sada nezavisno, mi to sebi ne želimo da priznamo. U Beogradu. Ja mislim 30... da bi bilo drugačije da je Srbija bila uključena bilo bi u istraživanje. Bilo bi drugačije. 30% kaže, ne slaže se sa tim stavom, kaže suprotno, znači Kosovo je deo Srbije. Da, ali imamo gotovo 40%. Da. Ovdje gotovo 40%. Šta hoću kažem, ja verujem da ovim ponašanjem koji je nedopustivo, ovim ponašanjem, a pretpostavljam da ćemo i to komentarisati, sa zveckanjem oružjem i tako dalje, jer nije mala stvar da vi stignete do BBC-a, do CNN-a, do AP-a. I da oni kažu u svojim izveštajima da Srbija zvecka oružjem. Znači, to, kako da kažem, to nije nikakav diplomatski dobro sračunati manevarski. Šta je postignuto tim zveckanjem oružja? Šta je bila namera, a šta je zaista postignuto? Šta je bila namera, ne znam, što se mene tiče je nedopustiva. Namera je verovatno bila ista kao i svaki put. S tim što je sada retorika bila dodatno pojačana, mi smo sinoć gledali reprizu onoga što se desilo isto u Raškoj u novembru 2021. godine. Scenario isti, ista scenografija, isto dolazi helikopterom Vučić, isto se sastaje sa Srbijom, isto ljudi tamo pitaju, on odgovara i tako dalje, ista su pitanja, isti su odgovori. Dakle, ništa se u tom smislu ne menja. Šta je on želeo time da postigne, ne znam, ali sigurno ništa dobro ni po Srbe na Kosovu, ni po ostatak Srbije centralne. Dakle, hoću da kažem, ako vi dospete u stranu štampu sa naslovima koji podsjećaju na 90-te, onda su njihove asocijacije vrlo, vrlo jasne i bojim se da se s time nastavilo, da se bilo šta van kontrole desilo na terenu. Dobro, ali jasne su asocijacije i kod ogromnog dela naroda u našoj zemlji. I sada, da li bilo ko, pa makar taj neko imao te 90-te kao svoje zlatne godine, da li bilo ko ima interes zaista da i kod svog naroda vraća te asocijacije? Nemoguće da bilo ko misli da su to pozitivne asocijacije. Pa on misli, vrh države misli da jesu. Jer čemu služi povišena borbena gotovost? Čemu služi odlazak vojske do onog propisanog koliko sme da se priđe? Čemu služi postavljanje sad, ne znam, nekog naoružanja pa vraćanje nakon slikanja? Čemu služe specijalke na Pinku u kojoj svaki drugi analitičar, reditelj ovih državnih predstava Bokan, u kojoj Vučelić govore o tome da rat nije najgore, što je rat, pa na gore izgubiti a čemu služe osim traumatizovanju nacije? Jel postoji? Ili je to cilj? Ali to podgreva, što on traumatizuje naciju. Ovde u Srbiji ima i onaj deo ljudi koji će kaže ovo smo već gledali, ovo je bez veze, ovo je predstava, ovo je to buđenje straha i to će Vučić na kraju da se prikaže kao čovek koji donosi mir i to je to, to služi tome. Ali ja se bojim da ovi ljudi na terenu su možda mislili da to služi nečem drugom i da su očekivali nešto sasvim drugo. To može da se vidi i po njihovim reakcijama sada kada se barikade uklanjaju. Dakle, nemojte narodu potpirivati lažnu nadu o tome da će se Kosovo vratiti u sastav Srbije. Znači, ono što će se dešavati jeste da se raspravlja o statusu severa Kosova u okviru nezavisnog Kosova. Znači, to je jedino o čemu može se dalje razgovarati, pošto ja ne mogu, na primjer, da verujem da mi nemamo, osim, ako se sećaš,
To je izgovorio bivši predsednik Sanua i onda je bio spaljen maltene na lomači čim je postavljen. Dakle, ovde ljudi krišom, ovde sagovornici meni krišom, priznaju da im nije normalno, da ne postoji ta opcija koja će da kaže, e, znate kako, realnost je da su neki procesi nepovratno takvi. Sad možemo mi da odložimo da li će sad Vučić da potpiše jedan sporazum, a u tom sporazumu će da piše za 10 godina taj neki kome se zalomi vlast, on mora da potpiše nezavisnost Kosova. Znači, ovde se samo prolongira ono što je evidentno neminovnost i priča se o tome da će moći da se vrati za, ne znam, 300, za 500, za... Ne postoji Srbin koji će to da potpiše. Meni je to takođe jasno. Da, ali... A da opstane na vlast. Ali ako odemo korak u nazad, možda se stvari prolongiraju odlaskom u nazad. Srbi su izašli iz kosovskih institucija. Rečeno je da mogu da se vrate samo ako Kosovo ispuni to što je potpisano u Briselskom sporazumu. Zajednicu srpskih opština. Pa ja verujem da će biti zajednice srpske opštine. Zapravo, sve ovo, sad ja ne raspolažem informacijama, ne sedim s tim ljudima, ali po mom osjećaju koji je, recimo, baziran na tome šta smo već gledali sa prethodnim nekim problemima koji su rešavani, kako ta priprema ide. Dakle, pravi se veći problem da bi se nešto završilo i nešto proturilo. Ja verujem da će Kurti morati da formira zajednicu srpskih opština. Problem sa zajednicom srpskih opština, i mislim da je to profesor Orlović govorio relativno skoro na RTS-u, jeste što ona otvara 100 pitanja. Je li to... Šta je ona zaista? Da li je ona ono što Kurti kaže Republika Srpska, jer je on tako doživljava, ili je to nevladina organizacija kako je doživljava jedan deo Srba? Dakle, mi ne znamo šta se tačno njome postiže, ali evidentno ovi ljudi koji su pregovarali i potpisali Briselski sporazum pretpostavljaju da je ona vrlo važna za opstanak Srba, recimo, dole. I ja verujem da će on to morati da uradi, jednostavno neće moći da bude bez toga. A kad se to desi, šta god ona bude bila, a neće biti ni jedno od ta dva ekstrema, pretpostavljam, onda smo napravili jedan dobar temelj da se potpiše šta god da piše u tom papiru ili nekom izmenjenom papiru, koji opet, pretpostavljam, neće podrazumevati eksplicitno priznanje, ali će podrazumevati da se Kosovo ne sprečava da bude član međunarodnih organizacija. Nešto, kako kažem, slično razdruživanju Srbije i Crne Gore, pa ćemo li da priznamo, pa nećemo da priznamo, pa da ćemo da ih sprečamo, nećemo i tako da. A danas svi gledamo šta je realnost. Opet se odvojila Srbija i po ovom pitanju. Jedan ogroman deo Srbije slavi pobedu, sa druge strane, evo, Vladeta Janković, koji kaže sada smo za 2-3 stepenice niže i sve je to krenulo nepromišljenom odlukom da se povučemo iz kosovskih institucija. Radili smo ono što Kurtiju najviše odgovara. Jadni Srbi na Kosovu i Metohiji odlučili da veruju Vučiću i svaki put sve gore prolaze. Evo, ja potpisujem šta je rekao profesor Janković. Mislim, kako da kažem, delim to razmišljanje. Znate šta je problem sa Kurtijem? Kurti je, i to je dobro Boris Tadić možda baš kod tebe opisao, Kurti je ekstremista, ali Kurti je čovek koji je za neke svoje ideale robijao i Kurti je nekorumpiran. Što ga već u startu odvaja od drugih lidera kojima se svašta može zameriti i verovatno posle toliko dugog niza godina na vlasti pronaći. I onda je s njim vrlo teško praviti bilo kakve dilove ili bilo kakve razgovore koji će isključiti ono u šta on veruje. A on veruje u to da je njegova država nezavisna, on na kraju krajeva tome ima puno, puno dokaza. Mi osim te, kako da kažem, emotivne i, dobro, na kraju krajeva nemamo ni foju, imamo i tu podršku Rusije i Kine u Ujedinjenim nacijama, imamo ih ti pet zemalja Evropske unije koje ne priznaju. Mi nemamo faktički državno dole ništa, osim tog prisustva institucijama koje smo upravo završili. Dakle, šta ja hoću da kažem? Ja verujem da čitavi ovi potezi vode ka tome što je neminovnost. Problem je sa tim kako to Aleksandar Vučić sprovodi, ali on i dalje sprovodi to što se od njega očekuje. Mislim da možda se pomalo na zapadu gubi strpljenje i da ćemo prisustvovati nekom ubrzanju, dodatnom ubrzanju. Kakva je ovo diplomatija bila? Diplomatija koja nije bila očigledna, diplomatija koja se nije dešavala pred televizijskim kamerama, nisu se dešavali zvanični sastanci. Šta misliš, evo, ako možeš da pretpostaviš da se dešavalo iza kulisa? Što na prištinskoj, što na beogradskoj strani?
Pa ne mogu to da pretpostavim. Ja mogu da sad kažem, evo, kako mogu to da zamislim, kao kad smo mi 6 dana, 10 dana, 15 dana, ne znam koliko slušali da li će biti one šetnje LGBT u Beogradu, pa smo onda čuli da se to završilo tako što je ambasador Amerike bio kod Vučića i nije nijednog trenutka pomenuo LGBT, što je Vučić i rekao, on nije nijednog trenutka pomenuo. A onda smo čuli da je on samo rekao, ne znam da li ću danas ići na onu šetnju. Dakle, to je način na koji oni vode svoju diplomatiju. Neće vas primorati, ali će vam signalizirati šta bi, na primjer, bilo poželjno ili dobro. Vrlo ozbiljna, po meni, kako kažem, vrlo ozbiljna ekipa je sada tu. Prvo, ovim procesom rukovodi Lajčak, koji je bio uključen u to razdruživanje sa Srbije i Crne Gore. A drugo, ambasador Hill je po meni nešto malo više od ono običnog ambasadora koji ni na koji način ne utiče na procese. Tako da verujem da se dosta tu pitala ta američka strana i vidimo da se, što je isto vrlo interesantno, Evropljani su se na kraju oglasili samo u tom zajedničkom saopštenju sa Amerikom. A to se dogodilo juče, jer šta se desilo u međuvremenu? Pa Vučić je rešio da počne da kritikuje Nemačku. I to vrlo otvoreno. I šta mene još zanima, mi nikako da vidimo taj spisak tih silnih otpriznanja koje on čuva u fioci kao veliki argument. Pa dobro, valjda još nije pravi trenutak, jel? Pa moguće da je to procena njegove jako dobre diplomatije, koju, evo, vidimo kako ona izgleda i kakve rezultate donosi samo na ovom poslednjem primjeru. Jel tebi deluje da su stvari, apropo kažeš, naše diplomatije, naše pozicije takođe otišle unazad? Da se propustio taj jedan moment koji se desio oko registracija, kada generalno je cijela međunarodna zajednica upućivala vrlo oštre kritike na Kurtijev račun, a da se narativ zaista promenio i da to zveckanje oružjem koje si pominjala sada nikako nije išlo na prištinsku adresu? Pa nije išlo na prištinsku adresu, osim što smo mi to tako tamo slali. E sad, ima tu drugi stvari. Ovi ljudi sa Kosova kažu da je Kurti zaista instalirao na privatnim posjedima, privatnoj imovini Srba, nekakvih 5 jedinica kosovskih policijskih snaga, da oni patroliraju, da su oni zastrašeni, da su oni uplašeni. I ja verujem, nemam razloga da ne verujem tim ljudima dole. Ali nemam razloga ni da verujem da je najbolji način u takvoj situaciji i pritom, samo da počnemo da pričamo o tome kad je to krenulo i kad se to intenziviralo. Intenziviralo se onog trenutka kad su Srbi rešili da se povuku iz institucije, onda oni rešili da popune ta mesta. Da, Srbi nisu se povukli, oni ne bi popunjavali ta mesta i ne bi sad odmah se išlo. S tim što imamo u vidu i da je Kosovo htjelo da raspiše odmah izbore, pa to nije od strane međunarodne zajednice dozvoljeno. Dakle, neko je komentarisao da Kurti i Vučić jedan drugom ovakvi odgovaraju. I uči Filip Švarm ovde. Ja nisam sigurna, recimo, u tu Švarmovu tezu. Verujem da Kurti ovakav Vučić ne odgovara, kao što ni Vučić ovakav Kurti ne odgovara. Vučić ima jednog mnogo boljeg prijatelja na toj poziciji na kojoj je sada Kurti, sa kojim se mnogo toga jednostavnije i lakše mogao dogovoriti. Ali, kako da kažem, ne sviđa mi se način na koji se manipuliše, na kojim se podgrevaju lažne nade. Ne sviđa mi se to što kada se... Prvo mi se ne sviđa potez Prištine koja zabranjuje patrijarhu da ne može da ode. A onda mi se ne sviđa ni potez patrijarha koji zna da ne može da ode, ali ipak ide, jer nekome treba ta slika da se pošalje. A šta je trebalo Kurtiju? To ni na koji način nije mogla da bude, pa bar pretpostavljam, je li pobeda za njega? Pa on je zaoštravao do kraja. Ovi su zveckali oružjem, on je zaoštravao do kraja. Evo, vi ste, on je tamo naveo neke 3, 4, 5, 6 stavki. Jedna od njih je bila da su neka crkvena lica dole pomagala na barikadama i sad on iz tog rada, on traži od patrijarha, pa je krenuo da ga uslovlja, on traži od patrijarha da osudi kako je on to formulisao, sad ne mogu tačno da se setim, ne da samo osudi barikade, nego eto, to kriminalne strukture ili tako nešto kako je već formulisao. Ali Kurti zaboravlja da naš patrijarh nije osudio ni Batinanje u Šapcu. Tako da je to dosta na pogrešnu adresu. Hoću da kažem, Kurtijev potez je pogrešan i nedopustiv,
ali je Patrijarhov potez u kojem odlazi da simbolično se pošalje ta slika. Takođe, ja bih recimo jako volila da ga neko to pita, ali nisu mogli da pitaju jer oni Vučić su razgovarali dva puta u roku od 8 sati i na jednom sastanku, zamislite, nije bilo, na tom prvom nisu ni bili ni medija, na ovom drugom su ispričali šta su imali, a onda nisu dozvolili pitanja za medije. Prvi je bio valjda i u ponoć. I za kraj da te pitam, kakve dnevnike očekuješ sada tokom praznika? Mirne ili uzbudljive? Pa kako, ja sam juče završila dnevnik, juče je još bila povišena borbena gotovost, ja vidim da danas nije, to me raduje i ja se nadam da će u ovim praznični dani će proteći fino, mirno, tako to bi trebalo da bude ka tome se išlo i vidimo da sve ide u tom pravcu, a potom će ići neko ubrzanje sa tim pitanjem Kosova, verujem, i ne samo pitanjem Kosova, nego i sa tim našim odnosom prema sankcijama Rusiji, pa ćemo da vidimo kako će to sve da se razvija. Biće interesantno svakako kao i uvek što je kod nas. Nažalost, hvala ti mnogo što sam pričala. Hvala ti, Maja. Jesi, Bog mi lepo si pričala. Hvala tebi puno. Jelena Obućina je bila danas među nama.